bi morao pedale okrenuti. A ja po običaju idem uz suprotni pravac. Idem za Sombor. Bački Monoštor. Metar ubija. I sutra će da promeni sve, naravno. Ali rekom blemcene da može da duva. Samo da dočaram kakav vetar duva. I muziku čujem samo na levi zvučnik. Samo bez tog ništa. Sreće. Kroz uši samo prođe. Nema razme da se peča. Ko zna koji put kad dolazim u Sombor, moj verni drug po fotelji izašao da me sačeka na ulazu u Sombor. Sad idemo na neko pivce da odmorim umorne noge, a onda za Monoštor kod još jednog foteljaša, Roberta Muhija. Mahni za dnevnik, mahni! Tako! Aj nogama! O, kralju! Najbolji deo dana. Mala se uzjebalo. Obrati pažnju na rečnik. Jebalo. Ti znaš da ja ne psujem na snimcima. Jel za vesti? Ma za što hoćeš. Hvala. Ako. Ajde. Živ bio. Ako je za vesti, onda ćemo biti dobri. Au, nema kad u čašu. Sad ćemo polako, gasimo. Al kao mušice istresa, znaš, ona. Nema mušice, evo vidi. Be, nema, dobro nema, to. Uopšte ih nema. Nema. Šta rade ove ptice što ne putamane ta govna od mušice? I evo nas, pred ulazom u Monoštor. Pripreme za sutrašnju vožnju. Ja bih začekao njega, rekao ajmo prvo posjeti pivo, rekao da ti malo odmoriš. Ja volim kako čovjek razmišlja, to je strašno. I rekao ajmo. Ajmo onda. Ajmo. Idemo, nemamo. Dobar dan. Dobar dan. Voli? Djecu, mazda. Njove. Ja, ti si bolja od Heidi. Ona samo psuje. A šta bi ti, samo da legneš. Ti si crnogorska neka fajta, moj čovjek. Samo nek se leži, a? Ja, lutkice male. Tamo negdje idemo. Bojana, gdje idemo? U neku učionicu, ekološu. U učionicu? Aha. Ja sam prešao 4 banke, meni učionica dosta za ceo život bilo do 20. I opet ćeš u učionicu. E, stvarno nemaju srca, mislim. Neko drugo sam menja od škole. Strašno. Sad ćemo da vidimo šta piše. Specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje. Aj, dobro. Ovo nije učionica. Ovo je. Da. Slušamo budućeg radnika Ministarstva unutrašnjih poslova. A tvoje desno ili moje desno? Pa naše desno, pa desno, pazi auto. Aha, op. Aj, jebem ti auto. Što je i on bio učionica? Op. Koči. Idemo. Ugo, te, šta je ovo? To su neke čudne učionice. Viš ti mi je dobra učionica, e. Šta kaže, kakve su ti misli, takav ti je život. Šta ti znaš šta ja mislim? Da vidimo. Lepo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan svima. Alo, Miljan. Njorka je odbavljena.
neki su već ugladnili. Pa ćemo dati tamo. A, evo je. Dobar dan. Tako. Ja sam tu. Čuko je tu, ajde snimi. Da izjavite nešto, gospodine. Ne bih, hvala. Nema ništa pametno da kažem, a ja ne pričam gluposti inače. To nije smešno. Ne, kamericu moramo snimiti. Ajde, snimi kameru. E sad sam, teo sam ugašena je sada. Aj sad. Ekološka učionica Baračka. Nastavnik je? Nastavnik je tamo. Vaše ime, molim. Dušan Obradović. Tako je, nastavnik Dušan Obradović. I ovaj ponavljač ovde. Gospodin. A te gospodin, da. A ovog čovjeka nisam 100 godina vidio. Gumeni. Znači, strašno. Pa jes gumeni. Koliko si ovaj udaraca od ovoga Srete Krstića izdržao? Od njega mi je stradao točak jedno. To znam. Tad smo se u kuli sreli. E, od toga i tena. Sveta kretanja. Jebate, ja mu digao mu ruku, pokazuje stani crveno, on nabio slušalice u uši, ide majstor, kad mu pukao od nazad. E, a možda je mislio pesma te pogodila. Uro me na pora skrstice, dobro ništa da išlo, nije jebate. Evo i pojačanja. I susedne države. Dobar dan i dobro nam došli. E, nisam jedini foteljaš, a? Poštovanje, kako ste Ilija? Ide. Evo ovako, tako. E, dosta sam te snimao, ajde. Da vidimo. Ajde, ajde, aj još malo. Ajde. Na koga jebe ima memorije, ajde. Ovo je kanal. I pakao je stigao. Strašno. Dobar dan, želimo. Dobar dan. Mi biciklom, a vi? Mi isto, traktorima idemo nešto. Gdje si koleginice? Daj neki mene neko snimi. Ole, gdje si drug, vidi ga. Isti se ne menjaš, samo ti bradica malo duža svaki put. Da, a ne, to reci ženi da ti ne pegla na lavor, ovo, znaš. Uzme dasku za peglanje, brate. Uporna je, džabe mi. Ej, deda Zdravko je tu. Tako je. Šta je više, jesu još felne one, deda Zdravko, nisu? Znači sad je promenjeno, jel? Da, više nije. Ma one su bile lepše. Smirio sam one. E, Anto. Voda. Voda je bitno, jel? Kažu, coffee to go. Ovo je pakao za poneti, a? I šećer. Ajde, probamo. Ja sam imala ko ambijenda slikam, ono. Pomeri! Vidi ga što se iskezio. E, njemu se baterija ispraznila. Tu je i naš fotograf. Tu i sad nas je opsovo. Pazi. A, kako je dobar, evo. Raj za pet caroši. Da snimimo malo ove konjiće. Izvolite, izvolite. Jedan specijalni. Davor je rekao da mu je više bilo... Jedan autor. Piše da je autor. Da, neki. E, još jedan specijalni. Jedan prijatelj iz Kule ima slično nešto ovako. Moj. Kako nešto? Mm, slično, da. Jedan BMC što u prevodu znači bem ti sve. Bjanki. E, kolega foteljaš. Ovo sam juče probao i nisam uspeo da padnem. Ovo ću nadam se probati u septembru.
KTM. I Scott. Kako ružno ime za dobar bajs. Medo i dalje fotografiše. Šta li će moram nešto raditi? Ovo smo probali, mislim piće, mnogo je dobro. Oni bi se probijali uz vas, a i vi uz njih. Moji domaćini od sinoć, porodica Muhi, mašemo i mi. Hvala na gostoprimstvu. DJ, crtica fotograf, crtica biciklista, crtica kuvar u vrtiću, svestran čovjek. Tako. Fuji! A Fuji, jel? Dobro. Tako, sve u svemu, dan je počeo fantastično. Obećava, vidjet ćemo kako će biti dalje. Ušli smo u Mađarsku. Tako. Ajmo još jedan prelet ovako. Ajde Bjelotomići, ajmo. Gdje je zapelo? Liži lavandu. Ajmo foteljaši, idemo! Svi predio. Ne, ne. Samo hrabro. Ima ih još. O, kolika je sunce ti. Hoće neko da mi kaže gdje smo sad i kak, šta je ovo? Čisto da znam gdje sam bio. Ne. Ko niste? Meni kažeš ili? Vama, da. Evo me, persiraš, vidi ga. Aj Ilija, mrni. Ti ruku zavrnem da zaplačeš. Lepo. Čekaj, još ću jednu. Lepo. Viš šta je klupice? Ovo ubilo se za sabor trubačaja. Sale Kovač nešto objašnjava ovima na čelu. Ko da zna kud ide je. Imam saputnika, još jedan foteljaš kao i ja. A vi bi da se slikate, pa ne može. Ajde, putuj. Još jedan foteljaš i malo ovih normalnih. Ne. Ne, ptiči se. Ne, ne, ovo proletanje kroz kadar. Dobar dan! Ćao, čao! Ćao, čao! Ćao, čao, dobro večer! Tako! To bi bilo to! Ova banda raspuštena biciklista. Nalazimo se negde u Mađarskoj. Idemo ka Mohaču, valjda. Koliko se ja razumem u mađarski, nemam pojma gde idemo. Dobar dan! Dobar dan! Može pivo! Može pivo! Vraćamo se dakle smo i pošli.
vagone. Mala pauza, neko ima gumi defekt. Tačno se vidi da se iskule. Sredinom puta, koga je jebe? Dobro, mi tamo ne znamo šta je. Češ da izazoveš neki međunarodni incident? Što kaže Nada Macura, acident. Nada Lincura. Ava, treba nešto mnogo veće. Draga, da reci nešto za tebe. Nešto. Aj sad ti nešto. Nešto. Tako. Potrpali smo se po ladovini. Dobro. Medo, beži sa sunca i stopit ćeš se. Nek se topim, treba da se topim. Kao sladoled. Naš putnik za Moskvu. Ono čudo čekamo. E on treba tako da ide vam vinkle ili šta je? Meni je on malo sumnjiv. Ne uliva mi poverenje. Ja zadnji put kad sam bio na reci, čama smo to ono, pa ti vidim. Beži, nesrećo. Ti ideš sam. Krenuli smo. Da vidim, ako mi ispadne telefon, rale to je. Evo je tako, rale to je. E, ali mi treba tamo da idemo. On čini mi se ide malo ukosu. Rekao sam ja još prošli put kad je dolazio da tu nešto ne valja. Procureo je, vidi. Curi mu voda sa strane. Ja rekao da on ide ukrivo, promašit će onaj ulaz tamo, viš koliko je otišao. Neće mnogo. Plivaćemo. Jel tako? E, ajde. Evo pozdrav za mog čaču Bograda, Pepsi, kompanija, samo čipsija nema, jebi ga, ali nema se. Vidi ga, ima. A koga nema, bez njega se može. Evo nas u Hrvatskoj, opština Draž, prešli smo iz Mađarske. I dalje smo u koloni. Dolazi nam jedan mali uspončić. Ko preživi, pričat će. Još uvek smo svi tu, nema odustali. Niko nije odustao, bacio kašiku. I evo nas. Beli manastir. Stigli konačno. 15 podeljeno sa 16 je sati. Sad ćemo, mislim, malo da odmaram. Evo nas u Belom manastiru. Ovdje ćemo malo klopamo. Da odmorimo. Klopa je gotova. Sulta je bio do jaja. Svi zadovoljni. Stigli je direktor vina, nismo imali. Šta je to? Šta je to? Ponašaj se. Ponašaj se. Tanjiri su olizani. Ja mislim da mu date punu podršku sa selom.
Ovo je bio doktor za pasulj. Svaka čast. Mi smo i našli. Evo, došla divlja deca. Sad će nešto da razvale, da polome. A pitao sam se gdje su konji za ove fijakire. Evo je! Jak mladi glup, takav nam treba. Mladi glup, da, ali jak. Polemično. Slabije i u kafani, slabije na biciklu. Eto, eto. Ne znam, ne znam šta da radim. Eto. Sine, dođiš ti meni u šumu pa da imamo, da? Koliko toliko? Sine, ja u šumu ulazim samo kad moram da močam. Ja sam ušao u šumu, letao sam u kopive, češao sam se 14 dana. Evo, nisam znao da može da svrbi toliko nešto. Ti si možda vječan ušao, ne u kopive. Ja sam ja ušao, ali je bilo. Amfiteatar. Ovo su pasačije. Trebamo pasačije. Smo primašli na ovo više. Ne, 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 da ti posliš ja zajedno. Može, da, tu ovo je. Medo, nemoj ništa da puštaš posle pasulja, Medo. Ovako prostor i masa, ovdje si ti ljuske. Pobit ćeš ljude. Može, ja smajem. Aj, po. Pazi, ovo njima patos svetlije. Ne smijem da zgazim na cvet. Zgazio sam belu radu. Vidi ga, tricikle, e, a oni su onda još imali tricikle, trajkove. Aj, joj, mati, da. Treba sa signalom, znaš gdje je krava sve. Samo se teže hvatu. To je GPS. Da. A što bi onda bilo ovo? Korbač. Kanđija. Bič. Da. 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 A kad dođeš da ideš brže, ti ideš brže. Pa korbač. A di mu ješ ti? Takav je danas. Znači, svuda pođi, kući dođi. E, neki će i da stignu sad kući. A neki ćemo da mlatimo još jedno 60 km. Ako ekipa nam se umanjila, prešli smo nazad u Srbiju. Evo nas u Bačkom Monoštoru. Pa, ko preživi, pričat će dalje. Se vidi. 22 i 26. Vidimo koliko je kilometara danas. Evo je kilometraža 250,9. Nepun 251 km. Malo sam umoran. Gdje si, Gagi? Gagule, gdje si, lepi? Bole, ta boli dupe. Tamo u garaži.